Beži, ajde. Na YouTube, na skauti, ja sviđa. Da. Na Google, da. Da, ne puni. To nije ga. Aha. Šta bežiš? Ko beži? Ti bežiš i tamo. Skin tu kapu, šabro. To sao. Dat će nam nebo lepo vreme. Dat će Peđa. Kaži mi ki. Peđa. Pazi loptu. Ovo je profi. Šta radi momak, vidi ga. Jebas koju. Daj sad, snimi malo da mi ja pokažem kako se igra. Ajde. Ajde, Dule! Glavu jednu. Isto šao iz kola. Ajde, Dule, na glavu, zakucamo bocu. Te, ni loptu ne znaš primiti. Evo je sad pravo, sad je pravo. Šta pravo? Au, 3 minuta do kraja.